Zdravo! Pretpostavljamo da se sećaš programa koji je simulirao pričanje vica. U ovoj vežbi pokazat ćemo ti kako da na programerski vickastiji način ispričaš stari vic. Hajde da prvo analiziramo od kojih se to blokova naš program sastoji. Kada kliknemo na zelenu zastavicu, Perica izgovara određeni tekst, a zatim čeka 3 sekunde. On čeka ove 3 sekunde zato što za to vreme govori mama. Kada mama završi, Perica nastavlja da govori i na kraju se smeje. Da vidimo šta za to vreme radi mama. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, mama ima kostim u kome sluša Pericu, dakle to je ono vreme kada govori Perica, onda mama izgovori jednu rečenicu da bi onda opet čekala da Perica govori i zamenila kostim, odnosno nasmejala se. Hajde da vidimo kako je moguće programirati ovaj isti vic, a da izbegnemo ove blokove čekaj određeni broj sekundi. U Scratchu postoji blok koji se zove razglasi. Razglasi to je kao kada nekoga dozivaš. Ako razglasiš mama, to je kao da vičeš mama. Perica bi sasvim logično trebao da izgovori ovo svoje pitanje, a onda da pozove mamu. Znači, umesto čekaj 3 sekunde, dakle taj blok ćemo baciti, uzet ćemo blok razglasi, a ova poruka, nova poruka, neka se zove mama. Dakle, on u tom trenutku poziva mamu. U momentu kada pozove mamu, mama treba da se odazove. Znači, kada mama čuje da ju je Perica pozvao, a to znači kada ovaj lik mama primi poruku mama, čuje poruku mama, ona treba da izgovori naravno Perice. Kada izgovori naravno Perice, ona treba da razglasi Perice, da pozove Pericu, da sada on nešto novo kaže. Perica, u redu, znači kada mama izgovori, ona u tom trenutku pozove Pericu da nastavi da govori. Evo ga, znači oslobađamo se ovih ovde sekundi i ostaje nam da vidimo kako ćemo, u kom trenutku će se mama nasmejati. Vraćamo se na Pericu, da vidimo šta se dešava. On je razglasio mama, kada čuje Perice, dakle kada primi poruku sa sebe, kada čuje Perica, on treba da izgovori super, tokom 2 sekunde, da zameni kostim, da izgovori ovu sledeću rečenicu i zatim treba da se smeje. Pre nego što počne da se smeje, on treba da razglasi smeh. Nova poruka je smeh. U redu. I da počne da se smeje. Za to vreme mama, koja prima poruku smeh, dakle kada primi poruku smeh, ona treba da zameni svoj kostim za onaj kostim sa smejanje i da izgovori haha tokom 2 sekunde. Hajde da vidimo da li ovaj program radi. Mama, hoćemo li u zoološkom vrtu vidjeti rodu? Naravno Perice, super, baš me zanima hoće li me prepoznati i oboje se smeju. Znači, naš program radi, a sasvim je drugačije programiran u odnosu na onaj prvobitni. Sada smo koristili blokove za razglašavanje, koji nisu ništa drugo, već situacija u kojoj dozivamo, odnosno pozivamo da se izvrše nekakve naredbe. U prvom trenutku Perica je pozvao mamu da mu odgovori na
pitanje, mama čim je čula da je Perica doziva, mama je evo odgovorila i odmah pozvala Pericu da nastavi da govori. Čim je čuo da treba da nastavi da govori, Perica i to nastavio da radi, a zatim je pozvao mamu da se nasmeju. Mama, čim je primila poruku da treba da se nasmeje, mama je zamenila kostim i izgovorila ha-ha. Pokušaj da smireno, polako, bez žurbe, proučiš kako to funkcionišu blokovi za razglašavanje, odnosno primanje poruka. Srećno!